da je vreme za našeg drugog gosta, to su već najavili. Inače, pričali smo o životinjama, pričali smo sa Milanom, o njegovom zoo vrtu. Sanjica nam je kuvala nešto zdravo ovog jutra, vi nam i dalje šalite poruke i stiže dosta poruka. Pročitat ćemo ih u nekom trenutku malo pa malo, nadam se do kraja emisije će to sve biti tip top. E, a sada kada smo kod zdravlja i kod Sanjina doručka koji bi zaista bio zdrav, sa nama je ovog jutra osoba koja će vam pričati o zdravlju, o zdravom životu, kako da se pravilno i kvalitetno bavimo sportom, odnosno kako da pravilno i kvalitetno vežbamo. Darko Nikolić, diplomirani sportski trener, specijalista za redukciju telesne mase. Baci kosku kameri. Baci kosku, da. To je to. To je to. E, to je to. Dare, dobro jutro, dobro nam došao. Dobro jutro, dobro jutro. Dobro, bolje vas našao. Malo smo pričali, evo, pre nego što, mislim, za vreme reklama i priloga i slično. Na danas ćemo nešto i da vežbamo, pojavit ćemo neke vežbe koje možete raditi u paru sa svojom dragom osobom ili sa kim god želite. Zapravo, kod kuće ne morate da idete, a ukoliko nemate vremena taj dan u teretanu, ali pre svega, evo, da te pitam, kako si, da li si dobro? Stefane, nikad bolje. Nikad bolje. Kad sam sa divnim ljudima, onda može da bude uvek je dobro i uvek je... Uvek je tip top. Drago mi je da si došao, zato što smo se onako neko vreme smo pričali da dođe da nam malo nešto pametno, lepo kažeš o načinu na koji treba da se hranimo, da treniramo i da zapravo napravimo tu neku razliku. Da, oćemo, naravno, pa oćemo. Da, nemojte da brinete ništa, to ono što sam ja ostavio od juče. E, da popričamo kako zapravo da postoji ta razlika između današnjih trenera i tebe kao neko ko si zapravo studirao, bavio si time, odnosno završio si, diplomirani si, jel tako? Pa mi reci, jel nalećeš često na ljude u teretani koji ne znaju uopšte ništa, pa im je sve jedno, pa mora da im ukažeš šta valja, šta ne valja? Tako je. Sve više danas ljudi koji žele da se bave fizičkom aktivnošću, ali, nažalost, dosta njih ne ume. Dosta njih, pošto je danas preveliki broj sadržaja na internetu i svi gledaju ko šta neko radi i onda daj da uradim ja. Specijalno kada su u pitanju neke teške vežbe i tu dolazi do jako velikih povreda, što i nije zdrav način vežbanja. Moj savjet je uvek vežbačima koji nikad nisu probali, a žele da vežbaju, nek se uvek obrate nekom stručnjaku, ali također da budu obazrivi kada se obraćaju nekim trenerima, da oni procene ili eventualno da se upute i da procene da li je ta osoba dovoljno stručna da njima pruži kvalitetan i dobar trening, naravno i bezbedan za njihovo zdravlje. Jako je bitno da se pre svakog trenažnog procesa, barem kako ja radim i kako sam tako naučen, jeste da se svaki klijent i svaka individua šalje na sportsku diagnostiku, znači da se ukaže i da se vidi generalno status telesnog tela, na koji način, koliki procenat mase mi imamo, koliki procenat vode u telu imamo, kako nam reaguju mišići na otpore, da li imamo druge neke zdravstvene komplikacije, kako bi pristupili jednostavno tom trenažnom procesu. Da se zna u kom je stanju osoba i da se zna da može da se krene. Naprimjer, sad dođe da osoba dođe, ima 120 kila, naprimjer, ima srčane probleme. I on dođe kod meni, ja nisam ga iskontrolisao i te smo mi došli u tom... Ono, bukvalno može čovjek da ti umre i kao ja radio s njim. Znači, ti moraš tačno da znaš unutra kakvo je stanje tela i kog je zdravlja osoba da bi s njim radio dobar i profesionalni trening i da im mogu naravno da pomogneš. Ti si studirao i završio studiju u Americi. Tako je. E, sad reci mi, koja je razlika, pošto znam ja dosta ljudi koji su otišli za Ameriku se bave sportom tamo, mojih dobrih prijatelja sa fudbala i znam dosta njih košarkaša. E, koja je razlika u nivou rada sa ljudima? Jel se više ljudi posvećuju sportistima ili jel su onako, da kažem, brižni? Ja to... I u Srbiji isto. Radi se na jako velikom i visokom nivou. Kao i u Americi, tamo je više, naravno, oni su više razvijeni i onda im je dostupno više tehnologija i oni onda prate, prikaču na aparat i odmah sve znaju kako šta gde i onda daju diagnozu, kao zove, ali ima razlike naravno i u načinu vođenja treninga i u načinu življenja. Također ima onaj mit, važi kao debeli Amerikanci ili debeli Kanađani, uopšte nema veze s vezom. Ima i tamo ljudi koji se isto bave aktivno sportom, čak što više, mislim da se i više bave nego... Mene ima svaki jutro idem na trčanje i vidim dekica koja ide, također ima 70-80 godina, trči zajedno sa mnom. Bukvalno, ja ovde, nažalost, redko da sam video nekog ko... Da starije osobe idu na jogging ili nešto da se bavite sportom. Baš ono možeš vidjeti. Naravno, kao i ovde imaš i gojazne osobe, a imaš i...
fit osoba. Je li stvarno, li istina da je najveći procenat gojaznih ljudi u Americi? Jeste. Ali, nažalost, bolest gojaznosti, epidemija gojaznosti do 2035. godine preti da će da bude bolest, ja mislim da i danas, ali do 2035. 100% bit će bolest broj 1 u svetu i to je i uzročnik svih ostalih bolesti koje će biti dostupno. Dobro je što si to spomenuo i drago mi da si to spomenuo, zato što ja sam neko ko se onako ne prihvata baš tu gojaznost kao nešto zdravo i nešto što treba kao da veličamo. Danas se veliča gojaznost u smislu svaka njemu ili njoj čast kako se on bori sa sobom, a ne radi ništa po tom pitanju. Mislim da nije samo stvar u fizičkom izgledu. Najbitnije je prvenstveno to zdravlje. Gde ljudi sa 25-30 godina imaju po 50-60-70 kila viška. I na kraju to utiče, što ti kažeš, na srce, utiče na celokupno zdravlje. Nažalost, ljudi, gojaznost prouzrokuje sve bolesti. I dijabetes, i srčane tegobe, naravno i naše koske, naše zglobovi to trpe godinama. Pluća su stegnuta. Jer ne znam, ljudi moraju da stvore svest, generalno svest o tome na koji način trebaju da vode svoje telo. Treba da osjetiš to, zašto bi ja nosio nešto 50-60 kila? Evo, uzmite samo onaj prsluk sa opterećenjem od 50-60 kila i nosi ga naredni godinu. Da li će ti biti prijatno? Nosi ga 5 minuta, nećeš držati. Nosi ga 5 minuta, to nećete. Evo, ja sticam okolnosti u moje treninge, ubacujem sa opterećenjem taj prsluk. Imam i sad dok radim pola sata s tim prslukom. Naravno, mnogo mi je teže da radim s tim prslukom, a zamisli da imaš tu kilažu. Na koji, na kako to nositi? I ljudi trebaju stvarno da prvo stave svest o ishrani, također o fizičkoj aktivnosti. Niko ne mora sve bude profesionalni sportista, ali moramo to preuzeti, znači ako to ne, bukvalno može biti veliki problem. Evo, Sanjica svakog jutra sprema nešto ukusno i lepo, a ovog jutra smo imali tortilju sa tunjevinom, sa nekom salatom, nekim povrćem i meni je ubacila jaja da bi to bude malo jače, onako proteinski, da istaliram jedno barem 15 minuta sigurno. Jako je treninga. Šta ti misliš, evo, šta je onako neki doručak koji bi mogli da svako ko može da sebi priušti, a da je zdrav? Jer sada ljudi uglavnom kažu, pa ne mogu, ja nemam ja novca da se hranim zdravo. To je totalno pogrešno razmišljanje. Kao, hranim se zdravo, to moram da platim mnogo. Da, ili to, ili kažu, pa ne mogu ja na dijetu. Oni misle da je dijeta izgladnjivanje. Ne, nije uopšte. Znači, jedna jedina dijeta koja je bukvalno najbolja ko želi da radi kao dijetu, da kažemo, to je takozvani fasting ili autofagija po meni. To je jedan najbolji način, ali ako a drugo je kako hoćeš da se hraniš zdravo. Kad se hraniš zdravo, ti imaš toliko namirnica da bukvalno su jeftinije nego neke stvari koje odiš u brzu hranu da kupiš. Evo te za primjer, ujutru osena palačinka, na primjer, da jedeš osena. Ujutru bi trebalo najviše nositi i proteina, ali eto, da kažem, ajde osena palačinka. Bukvalno 100 grama osenih pahuljica, jaje, banana, kakao unutra, napravimo i izmešamo u blenderu, stavimo na plotno, ispečemo palačinku, stavimo kikiriki puter preko toga, dozgo možemo da stavimo možda neke bademe ili nešto mlevene pistaći ili bilo šta god. I to je to. Eto ga, proteinski doručak imamo i sve imamo. I protein iz kikiriki putera, iz tog koštunjavog gore šta smo stavili. Dole imaš ovsenu koje nema gluten, ne možete goji, eto ti ga idealan. Ili kao granola, na primjer, isto domaća, ali naravno domaća granola bez nekih aditiva i tako da ti sam napraviš. To je veoma jednostavno. Napraviš je u roku 10-15 minuta, imaš je da jedeš naredni 4-5 dana. Bukvalno recept je jako jednostavan, tako da... Eto, saznali smo mnogi recepte ovog jutra, malo pre sam spominjao neke štapiće slane sa kačkavaljom, to baš nije toliko zdravo. Može poneko. Ali evo, da, malo miksujemo zapravo, sad evo nešto malo zdravije. Da, ja samo želim da napomenem, ja nisam nutricionista, danas isto vidim dosta kao fitness trenera, tih influencera, kako bih ih nazvao, i sad oni, kao oni se odjednom razumeju ishranu i hranu. I on ne jede Nutelu i odmah je nutricionista. Da, odmah Nutela ne valja, a zašto? Ne možeš tako kao zove, zato što trebaš budeš stručan u jednoj oblasti, a nutricionisti su ti ljudi koji su školovani za to i koji mogu da ti daju detaljnu sliku o tome šta i kako treba jesti. Ali naravno, možemo da idemo bure za doručak. Da, ako će posle toga da usledi jedna fizička aktivnost od 2 do 2,5 sata aktivnog dobrog treninga, sa dobrim znojenjem i burek, čak što više imaju neke zdrave masti unutra koje mogu da se iskoriste bolje nego da se jede neko listanto testo ili nešto. Ali naravno ne svaki dan. Bogu, mi je najlepše kada posle grada odem i kupim raw viršlo jogurt. Dobro. To mi je najslađe. Sve ima svoje čare. A znam da sutra na trening umrem. Da, mi smo godinama. Ali ja kažem, ako se čovjek, što ti kažeš, ako se čovjek troši, i ako on trenira, i ako vežba, i ako je zdrav, ako je u pokretu, ako ne sedi ceo dan,
normalno je da može i sebi da priušti, da pojede nešto što će da mu prija. Normalno, sve je to hrana, mi smo ljudi, imamo jedan život, ako ti se jede nešto, probaš, pa nećeš trčati ako pojedeš jednom taj burek ili ne znam, tu rol vidiš ili bilo šta god. Yes. Ali trebaš imati samo svijest, nemoš da ti svaki dan jedeš po pet bureka, po pet i rol više, a da samo sediš pored TV, ono, šta? Yes. Onda će se desiti ovo što ne treba, to je tih viška koliko god. Tako je. Da. Inače, evo, kad smo u tome, vraćamo se iz grada i slično, kad je, ja ne, mislim, znam da ne valja uveče jesti, to smo spominjali, ali nekako u tom stanju, kad se vjerovatno vraćamo iz grada, mi nešto ne razmišljamo previše, pa odemo jedna gurmanska, pa malo palačinka. Pa neki šiš ćevap. Pa neki crni sok gazirani, da ne spominjemo sada da, ovaj, znamo firmu. Koji je, da. I onda to sve kad se unese, bomba. Bomba, jeste. Ono kaže, sad ću trenirati mjesec dana. Slušaj, Stepke, i to je donekle, da kažem, opravdano, okej, ali naravno, ne treba stalno raditi to. Ali, kažem, ja ne bi bio mamuran sutra ujutro. Jeste, ali bolje za glavu. Bolje za glavu. Ono kad legneš, ono ti nije, sve ti se vrti muka i to. Idemo na kratke reklame, pa ćemo se vratimo brzo u studio i ima da vežbamo malo, da vidimo. Rekli smo da ćemo da vežbamo danas, rekli smo da ćemo se bavimo nekim zdravim stvarima, Darko je sa nama i naravno meni će pomoći da odradim ove vežbe u paru. Ovo možete raditi kod kuće. Sanjica, kao što je rekla, danas nam je nešto za ribitis je dobila. Ali možemo challenge da odradimo. Ali ćemo odraditi jedan challenge zato što je Sanjica veliki borac i moram da je pohvalim. I rekla je, slušajte, nema šanse ništa da ne radi, moramo nešto za zajedno odradimo. Tako da ćemo mi malo sada vežbamo, da me Dare zagreje, pa ću poslije ja sam se odredim taj challenge. Može. Šta ajmo, idemo malo u čučak. Ajmo, čučak. E sad, ti mi pružaš, pretpostavljam, otpor. Tako je, jedno, sa 100-150 kg. Kriv sam kao ključ. Samo ti lagano, ja ću ti reći kada ideš gore. Nemoj odmeći. Ajmo, polako gore, ajmo. Opa, otpor, ajmo dole. Ajmo. Čekaj, ne razumem. Ovo je otvor veći nego... Od 100 kila. Nego kilažan si. Ajmo. A tako odriš jedan 100, ponavljaj i upala ti za garantor. Ajmo po pet. Radimo po pet. Ispravi se do kraja, gori. Stegni stomak. Ajmo odmijem, bez pauze. Ajmo bez pauze, ajde. Idemo sada malo ramena da pecam. Dobro. Idemo na stranu, letenje. Izdah, ajde, još gore, još. Ajmo gore. Ajde. Zapni. Ovo moći, pet puta. Ajde. Tako, izbaci mazu gore, ajde. Ajmo, še. Bravo, Stepke. Ajmo malo na biceps. I ti malo vežbaš, mogu ti reći kad se uradi. Šta radimo? Ajmo se obući gore kao za biceps. Aha, ajde. Ajmo, viš koja je aktivacija. Izbaci vazduh, idi dole, cijela fleksija. Čekaj, bolje da raditi sa tegovima ili pod naporom? Ovaj napor zamenio svaki tegov. Bukvalno teže mi je. Ja sam ti užasno, teže mnogo. Ali veći ti benefit, daj li teže. Ajmo još jedan. Ajmo, izbaci vazduh. Stegni, ajmo kontrakcija cijela. Ajmo, bravo. Ajmo malo triceps. Preznuj se. Ajde, Stepke. Kako, šta radimo za triceps? Ajmo naprijed, drži ruke pravo. Dobro. I samo i guri ova. Gura nazad. Tako, ajde. Drži laktove pravo, veš aktivaciju tricepsa. Gure. Idi još, cijela amplituza. Push, Savin, push! Push. Ajde, push. Ma gdje je ovo video? Ajmo još jedan. Pa neće moći da imamo challenge kada tako izmoriš. Boga mi. Ajmo malo još za stomak. Ajde. Kao naš Nole, ajmo. I šta radi, znači, prepostavljamo? Tu istegni stomak, drži laktove pravo. Okay. I samo rotiri stomak. Okay. Ceo kur. Okay. Mora bude jako stegno, stani ovako kao i ja. Ajmo. Koja je bitno? Čekaj. Nije bitno noga. Ajde, stegni jako stomak. Stegao. I ceo pokret prati izdah. Ajde. Na moje levo. Ajmo, idemo skroz samo. Ajde. Stegni stomak. Ajmo, Stepke, ajde. To. A još treba si još. Aha, još. A, cijela, još ga motam. Cijela amplituda pokret uvek. Ajmo. Vratimo. Bravo. Još. Izbaci vazduh. Tako. A, radi, jel moguće? Radim, znaš koliko stomak radi. Eto ti six pack, iscrpten za mjesec dana, bez ikakvog trbušnjaka. Ja vam se kunem, evo, koliko god da radim sam, ovo vežbe, nema blizu. Imaš još na pod, znaš, milio jednu vrstu trbušnjaka na ovoj fazon imaš. Pritom i ti također kao neko, znači ako ovo radite u paru i ta osoba koja drži otpor, odnosno pruža otpor, ona također veže. Znači, Stepane, meni 10 klijenata
Moji treninci traju od sat i po do 2,5 sata sa klijentom i 10 klijenata za red. Ti ne moraš ni da vežbi, ti sve odradiš i da odradiš i više zapravo. Odradiš 10 treninga dnevno. Zamisli. Tako, ja sam u Kanadi, tako radim 7 dana. 7 dana u nedelji, bukvalno po cijel dan. Ovo su samo neke od vežbi. Ovo su 0,7% vežbi koje ima da se rade na ovaj fazon, koje su... Ovo je jako priznata metoda, tako da... Sada ćemo, spomenuo si jedan challenge koji si pripremio za mene i Sanju. To ćete ti, Sanja, ajde. Sanjice, ja pretpostavljam da moram da sednem. Možeš, Sanja, ti zaskoči njega. Čekaj, da skinem patike. Ajde, ajde, da, može, ajde, sešću ja na... Ne, sedmi ovde, lakše mi je. Dobro. Lakše mi je. Ti ćeš naći lepo prihvati se i onda ćeš ti ići dole, on će ti držati noge napred, ideš, radiš trbušnjak. Ček. Ajmo ga sam stavi tu i lepo uhvati. Moraš lepo da me držiš, paš. Drži baš, nemoj da padne, drži lepo. Ne, moraš da mi držiš ovde. Drži te, šta ti? Pa ne možeš da padneš u život, čekaj, daj. Tako. Sanja, ti se opusti i sada radiš trbušnjak. Znači ideš skroz dole, ruke možeš da držiš tu ili tu, gde god. A on će da ide u čučanje. Dobro, ostaj. Baterija. Ajmo, čekaj. Ajde. Tako, ajmo još dole, još dole. Ajmo, i Stepan ideš u čučin sad, ajmo. A ja u čučin? Da. Čekaj, radimo 1-1. 1-1, tako je. Ajde, Sanja. Bravo, Sanja, bravo. Ajde, Stepan, ti se. Ajmo, čučin. Čekaj. Dobri smo. Ovako, evo. Čekaj, namestim ulicu. Ne, da namestim. Ajde. Ne, tako. Tu. Ajde, lep, stegni stomak, radiš. Ne, na šta mi je? Stegla me broko struka. Vidi je. Drži lepo, ajde. Drži me lepo, znači jedan broja. Čekaj, ovo. Ideš jedan ti jedan. Ajde, držim, ajde. Ajde, sad ja. Evo, ovako ću, ajde. Ajde. Ajde, idi. Tako je, ajmo. Pašć, ajde, drži se. Tu sam jako zapravo. Stevke, ispravi se. Ajmo, čuče sad. Raširi malo noge, raširi noge. Ajde. Uf. Gore, ajmo. Drži me. Ajde, držim. Ja, meni na kolana klize. Pa kako će ženska? E, tako. Ajde. Drži me, ne tako, nako. E, tako. A kako te ovako, ti mora se držiš onda ovako, ja te ne držim ništa. Drži. Ajde, držim te. Drži se. Bravo. Ajde. Ja. Pošte stepke. Ja. E. Odliš. Oh, my ladies. Ajmo. Spuštaj se. Čekaj. Spuštaj se. E. Ja! Pazi čašu. Izvolite, svoja, to je tvoja bubica. Jesi dobar? Bravo ste. Bravo, sedmi! Mislim da me neće nikad pozvati više u emisiju. E, mogu ti reći, ovo je zaista bilo onako poprilično naporno. Da, jesu. Patitice. Nisam očekivao, ne znaš kako. Kad mi otila, gde mi je uvetu? Ček da im, da? Aj, polako, namestim. Samo da namestimo sve što ima da namestimo. Pa hvala režija, hvala! Hvala režija, divni ste. E, ja se čujemo režija. Samo trepnite dva. Trepnite dva puta ako ste okej. Eto, nešto interesantno, zaista što možete raditi u paru, ovo nije ni malo lako, moram priznati. I jako je interesantno, i radite negde gde je ispod mekana. Meni je bilo lako. Te je bilo lako? Da. I meni. Kako me stela, kunem ti se. Niko jače prepone nema u životu istorije. Ja kad stegnem, ja ne mušta. Ko vada konda? Pazi, stislo me... Stojke, nije bilo... Znaš kako? Odmah sam struk dobio Beyoncé, ono, krenuo sam u V, instant. Ovako izbacila mi se, ovako krenulo u V. Dare, evo, imamo neke ovako ove interesantne stvari koje mogu ljudi da radi u paru i to je sjajno. Ti voliš da radiš te challenge-e. Sad ću ja pokušati ovako, imamo na... Ako se režija slaže, mi ćemo ući na Instagram. Sada ću te nađem. Nisam smešno kako si ti krenuo nazad. Malo da poginem, bre. A ne, pa de, pa ne bi pali u životu. Kako ne bi, da nije bilo njega pali bi. Možda to pričaš, on je mene zadržao, tu zadi, bre. Ma jok, ja zadržao sve, bre. Stepke, bre, to je.
Dakle, nema greške. Evo, tu nam je Dare. Sad, Dare, ti mi reci sad koji ovde od ovih challenge-a želiš da pustimo. Možemo par, dva, tri ili moramo ajde, samo jedan? Ajde, slobo, ne, možemo. Jed, dva, evo, čisto vidimo ovaj, gledalci šta se... Evo ga, pa smo radili ajde. Na vinskih flašama. E, tako. E. Da vidimo kako to izgleda. To je na vinu. Da. Sklepovi na vinu. Na flašama? Na flašama, sako eto, je stakleni. Interesant. Da. Zašto se može da se koriste... Flaša. Ne samo da se piju, da. Da. Naravno, ovo je kad je neko već spreman i fit. Ne treba pokušavati. Nemojte da ovo sami, ovo je čisto... Čisto. Šta se može da se... Da, ajmo da vidimo još. Tako je... Može i ovo. Ajde. Naravno... Vuko si kamion. Da, Vuko jesam, ali kamion je automatik. I on sam po sebi ide unapred, naravno. Nemoguće je da ga ti iz mrce tačke povuče, nisam jedan strongman. Ali da, teško je ovo jako. Pa, mogu ti reći da je... On je automat svakako ga trebaš ući. I gurao sam isto. Svaka ti čast. Da, da. I ovo i se ne preporučujem da se pokušava. Nemojte, vozite kamion. Ovo sam malo kad sam... Recimo još bilo koji. Ajde. Op. Evo da vidimo. Apsolutni. Pa pređemo na drugi. Uf. Taši. Ode rame. Tapšanje, zgibovi. Ovo si ustao sa... Tako je, sa tegom. Šipka je 20 kila i dve desetke. Bravo. Kažu je 40 kila. 40 kila? Tako je. Evo ga, sad imamo i onaj Turkish get up. A mi je sam jednom facu. Znaš kada bi ovo radio? Da, evo, samo pogledaj ovaj do kraja i... Ništa, mora mi bude challenge. Evo im challenge sledeći put. Ponesem opremu i... Da me spremiš da uradim ovo. Opa, evo, preocivanje lopte. Opa, e, ovo bi možda bilo... Lopta, s tim što je lopta, koliko ima, 20 kila? Nema 20, ja mislim imamo oko 10. 10. Opremo gore. Evo, Sanjicu, ako ćemo ti i ja. Evo, ovako može da se dobacuje. Ovako se dobacuje. Da, ajde. Svaka no, čast, Dare. Eto, ovaj, ko, ili, evo, gledalci, ako vi možete uroditi bilo šta od ovoga, svaka vam čast, pre svega. A onda nam možete i vi postaviti vaš neki snimak, video nekog vaša challenge-a. Znate da Sanjicu ja volimo da odradimo ako neki challenge. Dobri ste, dobri ste. Uglavnom nam ide... Svaka čast, kažem, nam, za oboje. Mi. A reći da sam se najao. Znaš kako, Stefane, obično u našim challenge-ima i ja sam ta karika koja generalno obavlja to, ti samo pridržiš, a sad si ti mora da obaviš, vidiš kako je teško. Jeste, jeste, mogu ti reći. S tim što nekako nije mi bilo, treba da se zagreje osoba. Treba, e, koliko treba, je bitno da raditi pripremu? Sad malo krenemo kao zbiljnijem treningu. Da. Ovo su, naravno, nemojte, opet ponavljam, ovo su sve neke stvari koje rade ljudi koji su fit, maksimalno spremni i znaju šta rade. Koliko je bita ta priprema? Spomenuo sam malo pre da sam otišao na jednu utakmicu i da mi je posle par minuta otišao mišić. Jasno. A te što nisam želao da se zavljaju. Jako su bitne vežbe mobilnosti pre svega. Znači da imamo mobilno telo, pa tek onda ide zagrevanje i tek onda idemo u trening. Znači, vežbe mobilnosti sigurno nekih od 5 do 10 minuta i zagrevanje isto nekih desetak minuta dobro, da se dobro znovi probi i onda krećemo u trening spremni i otklanjamo mogućnost povreda, ispuštamo i na minimum. Te povrede su jako, jako nezgodne, pogotovo neko ko voli da trenira, tamo prije što odiš na futbal, povrediš nogu, koleno, nešto i posle ne može trenirati 6 meseci. I šta si uradio? Da, ništa. A tih 10 minuta ništa da, zapravo ne predstavlja. Da, 10 minuta zagrej se. Masu ljudi ulazi u unutar, tamo samo dođe odmah na bench, stavlja 100 ja, kila. Ja, idemo gruvom. Gruva. Jesi mi vidio kada to radi? Nisam to radio. Šalim se, ja to ne radim sigurno. Meni zagrevanje traje 40 minuta. Tako je, tako je. Treba, Stefke, treba ja zagrevanje. Ja da podradim sve moje povrede i slične od operacija, imam sve sem triumfa. Reci mi, evo sad mene interesuje, koje sve treninge radiš i šta se može osoba da radi, kako u teretani, tako i tako i ovako? Kada radim redukciju telesne mase, onda radim isključivo vežbe ove kao što sam tebi davao, naravno u dodatne, ja sam ovdje pokazao samo da kažemo neki delić. Dve vežbice, ono, bukvalno. Ja kada radim sa klijentima, rijetko kad koristim tegove, a bukvalno smo pravili transformacije od 115-120 kila pa smo spuštali na 80 kila. Jedan odzivan, naravno, neki period, opseg. I najgori su ljudi kad dođu, je, mogu da smršam za mjesec dana. Ne možeš, ja ću odmah kažem, takvi ljudi ne uzimam za klijente, generalno, zato što... Ništa ne možeš, ne možeš šta mogu za mjesec dana tebi. Ti si, znači, jeo ceo život i napunio si 120 kila i sad te treba za mjesec. To je nemoj, to su laži. I kad je to ne preparate, popiju ovo, e sad ću ja da smršam, nećeš smršati, ne može. Opseg neki, sa dobrim i aktivnim radom, jedno 3 do 4 puta nedeljno, po neki sat i po do 2 sata treninga, ozbiljnog treninga trenažnog procesa sa nekim
sa nekom dobrom ishranom, naravno koji nutricionisti propisuju. Ja imam saradnju sa jako ozbiljnim ljudima sa fakulteta koji rade isključivo ishrane za ljude, koji su namenjeni isključivo za jednog pojedinca. Ne postoji dijeta za sve. Kako tamo? Kao i trening isto. Ne može, i bukvalno neki opseg od 4 do 7 mjeseci, bukvalno totalna transformacija osoba može da se bukvalno bude, novi ti da budeš. Dok s druge strane, ljudi koji dolaze sad, obraćaju se meni za treninge, hoću da gradim mišiće, mišićne mase, da hoću u kalistenici da napredno radim to što ti radiš na Instagramu. Ok, tu sam ja spremio svoje online programe, onako kako ja treniram, bukvalno im stavim, evo imaš program, tu sam ti ja isto kao trener, imaš svaki, znači imam program od 12 nedelja, od 8 nedelja, od 6 nedelja, izaberi, treniraj, imaš sve bukvalno trenera, imaš na telefonu, treniraj bilo kad, bilo gdje. Ja ne zamlačam se, ja radim baš ozbiljnije stvari, neke, kao i što ispravim deformitete, kičme, kao što skolioze, kifoze, lordoze, povrede kolena, bilo kog dela. Dakle, to je neka vrsta vežbi, terapeutskih vežbi, je li tako? Pa da kažemo tako, ali generalno i vežbe spadaju u normalne sportske aktivnosti, tako da je bukvalno samo ozbiljan pristup na osnovu, opet naglašeno, tu sportsku dijagnostiku koja je jako bitna, koja se radi u Zavodu za sport i sportsku medicinu na fakultetu, na Košutnjaku. I bez toga, bukvalno ja s klijentom ne radim. Išao sam gore, rekli su mi, idi gore, vidi koliko imaš čega, kao vamo nam. Ne znam da li sam, gdje sam, šta, da, pa jesi gore na Košutnjaku sam. Tako je, Zavod za sport. Rekli su mi 10% masti sam imao. Pa dobro, Stepke, to je okej. Okay. A, nije Stotici to loše. Ma, deloše, super si ti. Kako je za žene dobro? Zavisi i to. Zavisi koliko, kako si građena, kolika ti visina, koliko se dugo baviš aktivnošću. Uh-huh. Tako da, to sve je od osobe do osobe. Ali tipa neka optimalna masnoća kod žena? Uglavnom je veća nego kod muškarca. Jeste, to je normalno. Tako, nekih, da kažemo, 14 možda. 14? Tako. Prvo sam 20. 14-15 da budeš ono... Ti ja se ukupno... Bomba... Na 30. Dobri ste. Da. Ali kažem ti, okej. Okay, da. Ukoli tu, bez toga jednostavno trenažni proces ne može da se voditi. Sad kad govorim o aspektima profesionalnog i pravog treninga, da pomoliš nekome stvarno pomoć. Ja mnogo vidim tih trenera danas, kažemo, nazovi trenera koji ono, prihvate klijenta, dođe i ono, kao ajde vežba. A kako ti vežbaš? Kako ti možeš da vežbaš s nekim ako ne znaš sastav tijela toje osobe? Jel da? Se slažete s tim? Da. Ne možeš da radiš s materijom ukoliko nisi upućen u to. Tako je, moraš, znači imaš tačno, znači koliko, u kojim dijelovima tijela su ti najveći depoji masnih naslaga, da li imaš preveliku količinu vode u organizmu, da li ti srčane rane rade kako treba, kako ti mišići reaguju na kontrakcije. Znači to je sve, da li imaš neki deformitet u koštanog aparata. To može čovjek ima neki tromb, pa samo da se stavne po tegli, krene tromb i čao. Krene, pri naporu krene tromb, čao i umre ti, šta smo uradili? Da, ništa. Tako, inače, sad mi reci tvoj, naravno Instagram, znate Darko, donja crta fit pro, ko želi da zaprati Darka, pa može da ti piše na Instagram, je li tako? Može, da, ima i svoj website isto, www.fitnesspro.fit. Ima i tamo Instagram isto. Ja se nisam ni oglašavao puno na tim mrežama, ja sam bio taj old school, ono, bukvalno, nisam se nešto puno oglašavao i onda sam na sugestiju drugi, mora, živim u takvim vremenima da mora i onda sam stavio bukvalno. Napravio sam to i website i taj Instagram i onda polako ide to. A gdje mogu se naći ljudi? Sve na Instagramu, naravno. Na Instagramu i to je website, bukvalno kaže, nemam ja nekih... A ovako gdje treniraš ljudi? Treniram, smijem da kažem, teretana Fitness Play Požeška, na Banu Brdu, generalno je blizu odavde. Gore držim treninge. Planiram u nekoj skorije budućnosti svoj neki studio ili da kažemo vežbalnu salu da otvorim. Da ću... Nadam se negdje bliže Vračaru. Ne može sve da bude na Vračaru, Sanjici. Mora ko Sanji blizu. Može, a? Može. Glavni del gradio. Vidi, ako bude bilo potrebe, ako se prebacimo, morat ćemo svi na Vračaru onda, Sanjici. Svi, da, znači otvorimo na Vračaru. Dobro, odlično. Volim da čujem ovakve divne vesti. Dar, još jedno sam teo da kažem, a to je da vidio sam te da radiš i sa... To što vidio sam tom trenutku sa devojkom, radiš, odnosno kickboks, boks, jel tako? Jeste, Stefan, ja sam se bavio kickboksom 8 godina. Bio sam i prvak Beograda, prvak države, ali kao juniorski, kao klinac. I onda posle toga kad sam krenuo na studije, više nisam imao vremena da se bavim na tom nivou. I jednostavno, naravno, kickboks je meni ostao u srcu i naravno ovladao sam tom veštinom baš dobro, tim sportom generalno, nije to veštine, nisu to karate. Tako da, isto ljudi koji žele isključivo samo ono da rade kickboks, da nauče tehnike, kako pravilno da udaraju, eventualno također i kroz kickboks, generalno kroz kondiciju kickboksa tope se masi, ne znam, džak sam po sebi, kakav je i fokuseri. Udara 5 minuta i vidjet će, ko nije probao, nek udara 5 minuta. Kako god zna, znači ne mora tehnički biti ispravo, samo udara i mlati po džaku,
kalorije za garantovano idu dobro. Jeste, jeste. Znači nema to nema. Kickboks isto meni ostaje u srcu, kao ja imam baš lepa sećanja, kao zove na to i prošao sam baš kroz dobar klub. Tako da... Ništa, onda ćemo ovako se dogovorimo. Ti ćeš nam onda opet doći. Može. Pričat ćemo malo više o kickboksu. Može, ponećeš nam fokusere sljedeći put. Sanjica je tu, što se toga tiče, ekspert. Može. Ona tu fino... Ovaj... Udaran kao Sveti Ilija. Sve... Ja, znaš, boks ili kickboks? Boks. Sve... Ali sve... Znam i nogama da motaramo. Ume, ume, ume da šutne. Ume da šutne. I to ćemo sve fino dogovorimo. A ja ću od tada dan sve od sebe da se donekle pripremim da ne bude baš opšta katastrofa. I dobiješ kacigicu onu i ja te mlataram. Možda. Pravite sparinje. Ajde, ja ću budem sudija. Da. Kad me već do sad nije, onda će... Onda će ona sad, Stefke, na drijesu. E, hvala puno što si bio naš gost. Hvala vama. Da, hvala vama od srca. Nešto smo svašta lepo čuli, naučili, nadam se, i vidjeli. Do duše, Sanjica za malo nije želela da padnemo. Srećom, izdržao sam nekako. Srećom. Ja želela. Sada im reže kako idemo, gde idemo, šta radimo.